Куде си бе, лепотице? Што правиш? Лепотица, играм. А? Айде, айде, играй. А, че ти дадем. Еве на овог друг попајсто на пева, погледа ја. Еве на овог попа пева. Нека да меша попа. Не можемо без ракије, без ракије, живовице и без младе девојчице. Ајде, фрги се, гајде. Е, виш. А на овог попа не си певала? Не, менче.